Šta? Nema više? Jao, o ne, kako to? Šta se desilo? Pojela sam sav sladoled, a i dalje sam gladna. Aha, razumeo sam. Dakle, uzet ću nekoliko čokolada i staviti ih u činiju, tako je. A sada uzimam fen i topim moju divnu i veoma ukusnu čokoladu. O, da. Jel tako? Dobro, gledajte šta ja imam. Dakle, stavljam led u našu posudu, a zatim prevrćem to. I s druge strane sve prelivam mlekom. Tako je. Zatvaram i sve dobro mešam. O, kakva zanimljiva kuglica. Ovo je baš super, zar ne? Hvate, Liv. To je stvarno zabavno, super! Hajde još malo da potresemo, dosta! O, ne! Ups, izvini, molim te. Fuj! Dakle... Dobro, sve u redu. Uzmi to već! Hvala, Quentine. Joj. Dobro, sad ću otvoriti to. Ljudi, verujte mi, ja ću imati najukusniji sladoled. Sigurna sam, u ovom krugu ću biti najbolja. Dakle, stavila sam sladoled i slatkiše na vunu, a sad ću saviti sve to. O, da. Zatim sečem. Wow, samo pogledajte ovo punjenje. Ispalo je super. Jao, šta se dešava? Tako je, hajde! Sad će biti zanimljivo. Prelivam sve mlekom. Tako je, i ubacujem štapić. A sada treba da zaledim to. Koristit ću sprej za hlađenje. O, da. Zatim potapam sladoled u čašu sa čokoladom. Joj, gledajte kako to ukusno izgleda. Napravit ću što više sladoleda. Super. Ti, Liv? Da, okej. Sad ću i ja napraviti svoj sladoled. Stavljam led u blender i zatvaram poklopcem. A sada uključujem. Eto, gledajte, moj led je spreman. A sad ću ga učiniti šarenim. Ispašće veoma lep sladoled. O, da, to će biti voćni led. I obavezno treba ukrasiti sve šarenim mrvicama. Wow, kako vam se sviđa, ljudi? A mi smo spremni. Jao, koliko ovdje ima sladoleda. Samo pogledajte ovaj sto. Joj, jedva čekam da probam sve. Ovo je jako zanimljivo. Oj, ukusno. A sad ću probati drugu boju. I treću. O, da, veoma mi se sviđa. Super. Opa, a sad ću probati ovaj čokoladni sladoled. Nije loše. Da, to je također ukusno. Idemo dalje. Oho, to izgleda nevjerovatno. Liči na neku štrudlu. Pa to je štrudla sa sladoledom. Jako ukusno. Pobeda je blizu. Evo pobednika, 100%. Da, znala sam. Ja sam najbolja. Dakle, a sada želim ukusne i sočne vafle. Važi, sad će sve biti. Sad ću pokazati ko je ovdje pravi majstor. Prvo ću napraviti najukusnije testo. Da, a sada sve treba dobro izmešati. Mutim. Gotovo. Sada mogu sipati testo u aparat za vafle. To će biti veoma ukusno. Da, zatvaram i čekam.
Ma, ti nemaš pojma. Gledaj ovamo. Sad ću ti pokazati kako se prave lepe i ukusne vafle. Čokoladne vafle će biti mnogo ukusnije. Da, a sada treba sve dobro promešati. Pogledajte, napravio sam čokoladno testo. Sipam ga u aparat za vafle i zatvaram. Hajde da vidimo šta smo dobili. Kako vruće! Dakle, stavljam sve vafle na tanjir i dodajem malo šećera u prahu za lepši izgled. Pa i naravno nikako bez čokoladnog sosa. Ukrašavam sve bobicama i to je to, moje jelo je spremno. O, to je stvarno super. A sigurna sam da ću i u ovoj rundi pobediti. O, kako lepo. Ali to još nije sve. Dodat ću žvaku. Obožavam Huba Bubu. Da, sad ću je sipati na svoje divne vafle. Tako je. I obavezno treba dodati maline. Divno. Nije loše. Šta je kod tebe? A meni nešto ne ide? U stvari, imam ideju. Šarene bombone će mi pomoći. Da, sad će biti zanimljivo. Treba mi malo vatre. Šta radiš? Sad ću napraviti super punjenje za moje vafle. To je to. Probaj. Oho, wow! Hoću da probam prvo ovo jelo. Izgleda mnogo slatko. A kakav je ukus? Da, to je mnogo slatko. Ok, idemo dalje. Sad ću probati ove crne vafle. O, također su prilično ukusne. Nije loše. I ostalo je posljednje jelo. Nekako ne izgleda baš najbolje. U stvari, čekajte. Čini se da ima nade. O, kakvo lepo šareno punjenje. Sad ću probati. Ovo je divno. Da, to je pobjeda 100%. Super. Volim te. Došlo je vreme za lep koktel. Jel može? Naravno. Dakle, sad ću staviti sve čokoladno što imam u blender. Napravit ću najukusniji čokoladni milkshake. O, da, tako je. Sada dodajem mlijeko, stavljam poklopac i uključujem. To je to, gotovo. Zatim prelivam sve u šolju, a preko dodajem šlag. I pošto je moj koktel čokoladan, dodajem malo čokolade za ukras. O, da, to izgleda jako dobro. Posljednji dodir i to je to. O, kako je to lepo. Da. Vreme je da napravim svoj koktel. Dakle, sipala sam jagode i mlijeko u blender. Sada zatvaram i sve dobro mešam. To je to. Moj koktel od jagoda je spreman. Sipat ću ga u lepu čašu. Tako je. Na vrhu ću napraviti mlečni sloj. I ukrasit ću sve lepim srcem. Joj, pogledajte kako je slatko ispalo. Ok, sad sam ja na redu. A moj koktel će biti šaren. Daću sve od sebe. Wow, pogledajte kako lepe boje. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Eto, imam 2 koktela. A sad ću dodati šlag. I ukrasit ću sve šarenim konfetama. O, da. A ovo je duga. Prelepo. Wow, sve izgleda fantastično. Hoću da probam prvo ovaj koktel. Joj, to je tako slatko. I veoma ukusno. Ok, idemo dalje. A sad ću da probam ovaj koktel sa dugom. Duga je prelepa, a kakav je koktel?
takođe ukusan. A sada ajde da probamo ovog čokoladnog lepotana. O, da, to je divno. Ovaj koktel je pobedio 100%. Čestitam! Što? Da, konačno! Evo moje pobede, tu! Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!